Odlučio se na ovaj korak Dejan Dragojević, oglasio se na storiju na Instagramu oštrim izlaganjem. Naime, tokom letovanja u Egiptu, gde boravi sa svojom lepšom polovinom Aleksandrom Nikolić pobesneo je zbog njihovih zajedničkih fan grupa, pa se odlučio na drastičan potez, da iste otprati. Zbog nepotrebnih i bezveznih rasprava između grupa koje podržavaju mene i Aleksandru otpratio sam sve grupe koje podržavaju. Bude li neko pravio bilo kakav pritisak, blokiraću sve grupe. Pratim samo svoje grupe, ne interesuju me zajednička podrška da se vi raspravljate jedni sa drugima. Oko čega se vi raspravljate? Jel vam fali reality? Onda prebacujete pritisak na mene što lajkujem, pratim, rekao je Dragojević i dodao, ja nikome ne polažem račune, nikome se ne dodvoravam i sa mnom niko neće upravljati kada budete prestali s raspravama i kad se sjedinimo u jednu grupu i kad sve bude normalno onda ću promeniti mišljenje, a do tada, smirite se, bez međusobnih rasprava, ako vam se raspravlja onda ne znam šta da vam kažem. Na odmoru sam, vi i meni pravite pritisak. Poslednji put vas molim bez pritiska i rasprava. Budite normalni i onakvi kakvi jeste, nemojte međusobno da pravite neke probleme, ne kapiram vas. Ispadate gori od onih koji su bili u realitiju. Ne znam ni oko čega se raspravljate, ubijate me s porukama. Hvala vam, mir neka bude i da lepo krenemo iz početka. Voli vas i ljubi vaš Dejan, poručio je Dejan.